Dobar dan, Pirote. Dobar dan svima. I kao prvo, hvala vam što ste nas dočekali ovako lepo. Hvala trkačima koji su trčali sa nama po ovoj kiši. Zaista nije lako, ali eto, niko nije odustao. Svi su to uradili sa smeškom i to je neka suština naše trke. Hvala vam. Ja da vam se onako ukratko predstavim, naš tim, mi smo Peace Run, Trka Mira, to je jedna organizacija humanitarna i sportska, koja prolazi preko celog sveta, trčimo svake dve godine. Prošli smo kroz više od 150 zemalja do sada, sa ovom upaljenom baklom, koja simbolizuje mir kao prvo, a onda sve ostale lepe stvari, a to su ljubav, prijateljstvo, harmoniju, toleranciju među ljudima, bez obzira na koje vere bili, kog opredeljenja bilo, koje vrste bili, da li religioznog ili političkog, ili koje bole kože imali, iz koje države dolaze. Mi smo ti koji verujemo duboko da je svaki čovjek na planeti jednako bitan i da svaki čovjek na planeti Zemlji ima zadatak, odnosno odgovornost da on u životu uradi nešto dobro. Znači, svi mi treba da uradimo nešto dobro. Svaki novi dan nam je nova prilika. Mi to radimo kroz trčanje, ali ja ne kažem da sad svi moramo samo da trčimo, znači mi radimo isto neke druge stvari, ali uopšte u životu, od kuće, posla, škole, znači gde god se krećete, probajte da uradite to, da budete još bolji. Dobri ste, dobri smo, ali ajde da budemo još bolji. Da ne mislimo ništa loše ni o kome i da to bude naša neka osnovna stvar u životu. Mi to kroz trčanje uspevamo i tekako. Verujte mi, kad trčite, kad se bavite sportom, sigurno ste ovde sportisti, ima mnogo sportista, znate onda kako je to i šta je najbitnije u tom jednom sportskom kolektivu. Znači, najbitnije je taj timski rad i najbitnije, naravno, svi se trudimo da pobedimo, ali nemoj da se trudimo da pobedimo nekoga, jer sutra ćete vi izgubiti, mislim, pobedimo, ali hajde da poštujemo poraženog. Naš Nole Đoković je primer kako se poštuje poraženi. On, na našu sreću i njegovu, sve živo pobeđuje i obratite pažnju kako on tretira ovog s druge strane mreže. Znači, zaista ga poštuje. To nek vam ono bude primer, a mi našom trkom želimo da vas inspirišemo, da vidite šta mi to radimo. Ok, danas nas vidite uživo, ali možete da nas pratite na sajtu, pošto svakodnevno, evo i ovo što će biti danas, već ne verujem večeras, pošto prelazimo u Bugarsku, ali već sutra na sajtu možete da vidite šta se dešavalo i u vašem gradu. Ovo je zlatna prilika za našu zemlju, za svaki grad kroz koji prolazimo, za Pirot, da se pokaže u najboljem svjetlu i evo, mi smo već peti dan trčimo kroz Srbiju, ušli smo iz Crne Gore, prošli smo, prvu noć smo noćili u Novom Pazaru, pa u Kraljevu, pa u Kruševcu, pa u Nišu i evo sutra, večera se izlazimo u Bugarsku. Znači, na svakom koraku izlazili smo na onako izrazito dobro gostoprimstvo. Znači, zaista imam jako dobrih stvari u ovoj zemlji, u ovim ljudima i ovo je prilika da se to pokaže, iskaže i mi to onako baš činimo i zbog toga ovaj deo našeg tima Srpskog Peace Runa, mi smo izuzetno ponosni zbog toga što možemo drugima da pokažemo kakvi smo. Znači, lepa nam je zemlja, zemlja lepih ljudi, dobrih, znači to je jako bitno, isto kao je bilo ko drugi na ovome svetu. Gde god smo bili, ova baklja je bila i na severnom polu, i na južnom polu, ova baklja je bila preko 150 zemalja, imamo u planu da prođemo kroz svih 200, ja mislim dve ili tri zemlje članice Ujedinjenih nacija, i to ćemo sigurno uspeti. I gdje god smo bili, uvek smo nailazili na dobru volju ljudi, jer u suštini čovjeka je dobro. I ajde da ga ne kvarimo, nego da ga negujemo. Mi to negujemo kroz trčanje i pozivamo vas da nam se pridružite. Ovde je sad internacionalni tim, oni su došli iz, to je evropski deo internacionalnog tima, inače trčimo u ovom trenutku i u Australiji, Novom Zelandu, Americi, na svim kontinentima. I naši trkači su isto trčali kroz mnoge zemlje,
i nosili su našu zastavu ponosito i kroz pustinju Gobi i na dalekom istoku i kroz Afriku i Ameriku. I to je lepo što se tako kulture susreću i uzajamno poštuju i vrednuju. Znači, tu nema politike, tu nema nikakvih nekih kombinacija, ovo je čisto kao sunce. Naša Narodna skupština Srbije je naš generalni pokrovitelj i zbog toga smo izuzetno ponosni što i naša zemlja izvanično stala iza nas. I razno ministarstvo, Ministarstvo omladine i sporta i Olimpijski komitet Srbije, svi su stali iza nas i to je isto jako dobro da pokažemo svetu da smo svi na istoj strani. A pripuka smo ušli, posle jedne kraće pauze koja je bila 2005. godine, kad je prvi put baklja ušla, onda je naš patrijarh Pavle blagoslovio trku i pod njegovim blagoslovom mi trčimo kroz našu zemlju, ne samo kroz našu zemlju, kroz druge zemlje. Ja ću vam sada predstaviti internacionalni tim trkača. Znam da i vi imate za nas nešto i da kažete i da odigrate i da nam pokažete, a imamo mi i za vas. Ovo je internacionalni tim trkača koji će reći svoje ime i iz koje zemlje dolazi. Posle toga će naš tim isto to da uradi. Ja bih vas molio kad kažu ime i zemlju da ih pozdravite onako što glasnije možete. Evo sad, international team can come to introduce. Just say your name and the country. Dmitry, Russia. I'm Vashmi Rani from England. Andrei from Italy, Italia. Antonio, Romania. Vlada, Hrvatska. Marius, Germany. Tudorka, Macedonia. Janos, Hungary. Dejan, Bosnia and Herzegovina. Paramania, Russia. Sedegnaha, Moldavija. Znači, isto naše trkače da se predstavi reći iz kojih gradova, iz cele Srbije smo. Saša iz Niša. Dragoje iz Subotice. Aleksandra, Novi Sad. Stefana, Beograd. Martina, Beograd. Aleksandar, Niš. Srđan, Leskovac. Dragan Aleksinac. Snežana Zrenjanin. Stela Beograd. Miloš Kraljevo. Boša Beograd. Evo, to je naš mali tim. Eto, mi trčimo i po kiši i po snegu. Kad smo ulazili iz Crne Gore, bio je sneg. To je bilo u ponedeljak ujutro. Znači, to nema nekako prepreka za nas. Mi ćemo se truditi da tako nastavimo. Kad znate šta radite u životu, onda ništa nije teško, zaista. Ja ću sada izvanično da predam baklju gradu Pirotu. Pošto smo već čuli otprilike šta simbolizuje ova baklja, nadam se da smo svi to razumeli, ali ono što je bitno za ovu baklju, ona treba da prošeta od ruke do ruke, da bi svi osjetili šta to znači biti mir i da živimo u tome miru. Hvala vam lepo. Naša suština i poruka ove trke je da ako možemo da trčimo kao tim u miru i harmoniji, isto tako možemo i da živimo u miru i prijateljstvu. Eto, to je poruka trke. I još jedna stvar, jako je bitno da, kad sam rekao da je svaki pojedinac bitan, naravno, svaki pojedinac bi trebao raditi na tome da uspostavi neki mir u sebi. Jer to je osnova mira u svetu. Znači, ne čekati nikog drugog i zato je jedna od naših poruka
da harmonija i mir počinju od mene. Znači, ja sam taj koji treba da uradi prvi korak, ne da čekam nekoga petog ili sedmog da mi uradi. Znači, jako veliku odgovornost imamo da uspostavimo mir u sebi. E, sad ćemo mi, ovaj, naravno, baklja će ići, poželite, uzmite za trenutak i poželite želju, jer milioni dece i ljudi širom svijeta su to uradili i mi njihove želje donosimo u Pirot, iz Pirota nastavljamo bogatiji za vaše želje i vaše poruke mira. A sad ćemo vam otpevati našu pesmu, s tim da moram da vas upozorim da smo mi dobri trkači, a sad baš pevači nismo neki, ali se trudimo da to zvuči onako što bolje. Nemojte zameriti ako ne bude zvučilo baš najbolje. Bravo.